Gde je zdravlje, tu sam i ja. Ovoga puta vodim vas na pregled kože. Koža je najveći organ, tako da zaista moramo da vodimo računa o tom organu. Evo me u Kristal Dermi, preko puta hrama Svetog Save, Kruševska 11. Zaista volim da dođem ovde, a sada dolazimo do jednog jako važnog dela, a to je personalizovan pregled. Sa nama Zorana Ivetić, magistar farmacije i specijalista kozmetologije. Dobar dan, Jelena. Hoće mene nešto boleti sad? Neće ništa. Onda počinjemo sa personalizovanim pregledom kože. I već viđeni Dejan Terzić, dermatolog. Kako ste vi danas? Nisam dobro. Evo sad ćemo da napravimo da bude bolje. Napravit ćemo. Evo par pitanja, Jelena, za tebe. Reci mi, šta ti smatraš glavnim problemom kože svoga lica? Pa mislim da mi je koža masna. Masna, dobro. Da. A neke nepravilnosti, da li imaš, ja bih rekao da nemaš po koži neke specijalne nepravilnosti, jel? Ja mislim da ne. Dobro. Ja sam pogodna baš da budem još lepša u Kristalu. Jasno, pa tu smo, zato smo tu. Da se negujemo i da se prolepšamo i podmladimo. Ideš i na kozmetičke tretmane? Idem redom, na 3 meseca. Divno. I reci mi da li neka staviš u kućnim uslijima masku, peeling neki dodatne? Od uvek, i ove lepo. Prirodne, a i ove kupove. Dobro, bitno je za negu da postoji taj rutina da bi se koža dobro negovala. Da li ste na dijeti? Ne, zdrava ishrana. Šminkaš se, da, tako ti je profesija. Da li dosta vremena provodiš napolju s detetom, s kućinom, ljubimce, voliš da si napolju? Da, to je isto bitno za kožu. Da li tvoja koža sklona alergijama, iritacijama, kad ne neseš neki preparat, da li osjetiš, ne, doktore, vidiš? Ne, ne, odlično. Ne, nije sklona, znate šta mi se desilo? Da. A onda ste mi vi dali savjet odličan. Nakon nekog malo većeg stresa, da, mene koža svrbi. Onda ste mi dali onaj pantenol i posle 2 dana mi je bilo bolje. Predivno, kako treba. Eto kako valja slušati doktora. Da. Jelena, reci mi, da li dovoljno vode dnevno unosiš? Smatra se da je nešto manje od litra da nas potrebno, pa individualno nije više. Da. Hajde da na osnovu preciznih merenja, tvojih životnih navika, a sjajnih substanci, jer imamo laboratorije, imamo stručan kader, imamo precizne aparate, hajde da narodu ponudimo i klijentima dobre kreme za svakodnevnu negu, ali napravljene baš prema tipu kože kakav smo pregledali i izmerili, a konačno da napravimo kreme od aktivnih visoko kvalitetnih substance koja nisu opterećene konzervansima, stabilizatorima, nešto ćeš ti odmah da koristiš, jer vidi... I što ima rok trajanja, što je i dobro. Tako je, pa zbog toga ih ne opterećujemo. Mi nemamo čarobne štapiće i nemamo skalpele da zategnemo i pretegnemo, nategnemo kožu. Mi imamo samo substance naučno dokazane da poboljšavaju izgled naše kože. Što je koža lepša, to je zdravija. A u slučaju dama i ovog današnjeg postulata Forever Young, tu su hijaluroni, substancije koje će zaustaviti proces staranja kože. Koža je takav organ najveći na telu koji se s godinama suši. I koža sve pamti. Pamti, i to smo saznali unazad jednu deceniju. I zato ovo sunčanje, i zato solarium ne, ali to je sad neka druga priča. Kako sada krećemo? Lepo, vidi se da ta negova na koži, nemaš mnogo nepravilnosti, imaš telangiektazije koje, kaže, mogu da se uklone u ovom delu i malo crvenilo. Inače, vidi se da koža negovana i rekao bih da je sadržaj masti uredan, možda su malo suvi obrazi. Da, pa trudila sam se na svoj način. Doktore, što ste vi lepi pod lupom. Ja, hvala ti, Jelena. A i moja koža. Ti meni serdare, Vojvode, ja tebi serdare. Jelena, prvo ćemo da vam izmerimo nivo hidratacije u koži pomoću sonde. Dakle, istorno merilo, tako je. Opet iste 4 tačke. Skupljamo sebum na sondu. I sad ćemo vidjeti da li samo nedostaje vlaga ili vam nedostaju lipidi. Dobro mi je koža. Sad ćemo Iako da vidimo još obraze. Iako je zapamtila, ipak je dobro. E, ali da vidimo obraze, oni obično budu suvlji. Pa tu se obično ljubimo, šalim se. Pa i spavamo na obraz. I spavamo. Kad mažemo kreme, malo tu zaboravimo da. Ne, i dalje Bože, namažemo. Da, kad nas neko šamari, šalim se. I sledeća sonda meri nivo melanina i eritema, odnosno crvenila na vašoj koži. Ne valja kad imamo crvenu kožu, tako to je nije prirodno. Tako je. A meni se često crveni koži, to moram da se žalim doktoru.
kada se napolju ili kada nakon... Zatrveni se kada sam napolju. I kao neke flekice da se javi kapilačić, to će već dotud. Znači da vam reaguje koža na sunce i da ne koristite zaštitne faktore. Velika istina. I posljednji aparatić. Posljednja sonda, da izmerimo pH kože. Uh-huh. Da vidimo da li vam je u opsegu koji je predviđen fiziološki. Treba nam čelo. Ta čela 5,5, idealno. Ja, i samo još podlaktice da proverimo na telu. Jel samo na dve zone merimo? Merimo na dve zone, najbitnije nam je pH na koži lica koji vam je u idealnom opseku 5,5. Hej, nešto idealno kod mene da bude. Sada ćemo da napravimo jednu dobru konsultaciju sa dermatologom Dejanom. Evo da prokomentarišemo, vode gotovo da imaš negdje na granici, morat ćemo da malo poradimo na hidrataciji, mada ti nije loša. Masti u te zoni imaš dovoljno, imaš malo više crvenila. Jeste. Imaš uredan pH kože i sadržaj pigmenta. Zbog toga je predlog, Jelena, da ti se u Crystal Dermi napravi umivač voš gel Pantenol Aloja, koja nema sulfata, da suši koža, čisti i smiruje. Da tvoj dnevni krem bude fluidan kakav je voliš. Da ćeš miris, magnolija, sandalon, već koji želiš. Ili sama biraš, da, hipoalergeni miris. Ali, kažem, poenta tog dnevnog fluida će biti da te podmlađuje i da ti nadoknađuje vodu. I treća stvar, da ti malo smanjuje crvenilo. Dobit ćeš također noćni krem koji će nešto biti bogatije strukture, formulacije, odnosno, i na kome ćemo insistirati da se tvoje prirodne masti ili lipidi malo poboljšaju, naročito u regiji obraza koji su ti malo suvlji nego što bi trebali da budu. Eto toliko, a onda treba da sad sačekaš izradu preparata, da se preparati odmah prave i to izrada je ta 20-30 minuta da sačekaš. Sjajno, popiješ... ovdje se odmah prave. Tako je, odmah sad prave naše laboratorije. Popijem kafu, sok, vodu, kinite, eto tako. Čula sam i muziki su tamo neku, mogu lepo da sednem i da uživam. Pa mi se trudimo, to bude prijatno. A jeste da ću ja biti negovana. Piću. Pravim stvarima, ti se već i Jelena neguješ, nego ćeš sad negovati onim čime treba da se neguješ. Nećeš lutati, znaš kakva ti je koža, znaš kakve su ti potrebe. Konačno, Jelena, doći ćeš i na kontrolno merenje za 2 mjeseca kad budu kreme pri kraju. Mi ćemo ti dati danas i jedan lakšeri light antirid sa hialuronom za tvoje lepe oči, predeoko oči. Ovdje postoji čitav dijapazon proizvoda, hidrantnih maski, umivača, spilinga i tako dalje. Znači, da uđemo u saradnju. Tebe se samo očekuje da budeš redovna u korišćenju i stvari će sami po sebi doći. Tako je. Ali ovdje se nekako teče lagano. Hvala vam mnogo. Eto, dragi moji dobri i zdravi ljudi, ništa nije bolelo, moja koža će biti više negovana, izgledat ću još mlađe, što želim i vama.